Došlo je do nove svađe Mine Vrbaški i Mensura Ajderpašića, jer je zadrugarka istakla da je Mensur negativan. Zadrugara su iznervirale izjave njegove devojke, te je urlao i bacao sve što je našao pred sobom u radionici. Očigledno imam problem što biram ovakve muškarce. Ti si i kroz svoju ironiju rekao šta ti najviše smeta, a ovako nećeš da mi kažeš, rekla mu je Mina. Ništa meni ne smeta, ti si rekla da biraš pogrešne muškarce. Ja ti predlažem da promeniš muškarce, dodao je Mensur. Ti promeni devojku, druži se sa kim god hoćeš, šta ti ja branim, uzvratila mu je Mina besno. Šta ću ti ja ovakav, sa mnom si negativna, ako ti ne odgovara, ti slobodno raskini, ostani mangup do kraja, ja gradim odnos sa tobom mjesec dana, upoznajem te, pričam ti šta mi smeta i ti kažeš da sam ja negativan. U normalnoj i zdravoj vezi je normalno da momak zabrani devojci nešto što je zabranjeno, dodao je Mensur.